Dragi, da li te je iko ovako voleo? Noćas ću se kradom u zrno graha pretvoriti, pa se po tvoj jastuk tajno smestiti. Oprosti ako žulja, to se ja otud nemirna meškoljim, dok slušam kako dišeš u postelji. O, brodovlje, daleko i mirno plovite, al ovu buru u meni ne lovite, da se ne podavim od siline ljubavi dok on mirno diše, ja bolom uzdišem. Dragi, da li te je iko ovako voleo? Vodit ćemo ljubav dugo, polako. Držat ćemo je za ruke i šetat ćemo je mraku. Počet ćemo tako. Da bi odalili običnim razgovorima, kurtoaznim pitanjima i neodređenim odgovorima, brojat ćemo nijanse koraka. 1, 2, ovaj put do 52. Nekom drugom prilikom do 112 možda, jer reče mi jednom jedan mnogo lep čovek da će biti sa mnom do 112, a možda i dovek, i ja mu verujem. Toj vrsti lepote se mora verovati. Ona u sebi čuva tajnu vođenja ljubavi kroz mrak. Uostalom, upoznaj ga. On živi u tvom ogledalu i mojim očima. Bestidno vodit ćemo pred tobom ljubav reči. Prvo što mi padne na pamet su tvoje oči. Izvini, ali pre svega, pre bilo čega moram da ih poljubim. U njima je nešto starostavno, ispod trepavica kriju znanje, što ga nikad nećeš naći u knjigama. Tu su misli kao ćilim tkane, zamotane, suzom preplitane, i sve one tišine što nežnost izbore, a usnama ne daju da ih izgovore. Ljubim ti oči graoraste, jer tama u njima samo je čist put do svetlosti, i svaka žudnja u njima počiva, s njima sve počinje, s njima sve završava. U njima je tačka u koju se konačno ulivam. Prvo što mi padne na pamet su tvoje oči. Biće mi ona i zadnja misao sa ovoga sveta. Neko bi rekao da je sve počelo od reči, a nije. U njima samo sve što oduvek postoji, kao akvarelom oslikano, oživljava. Zato ljubim ti oko graorasto, prvo desno, pa levo, potom levo, pa desno, pa u strahu da kakav greh nekom oku ne načinim, rukama ti stišćem obraze da ih oba nekako poljubim. Sklapamo oči. I to traje beskrajno dugo, sve dok se u pupoljke ne pretvorimo. Tako ničem između tvoja oka dva, ko ruža za tebe ispupela, nevina i čista. Jer sve to što pred tobom i Gospodom tako zablista, samo je ljubav besmrtna. Šapćem ti na uho četvrtu nežnost. Ona je važna jer se dešava tamo gde nema nikoga i ničega, tamo gde je mrak. I tek u mraku sve iscvetava kao što cvetaš ti u meni, kao što znamo da svet oko nas ne postoji, da smo jedno u drugom zanavek zarobljeni i zanavek voljeni.
Šapat je kao daleki šum mora, kao šuštanje vetra u granama. Polako ti dišem za uhom u strahu da nas ko ne sluša. Imaginarni strah. Teramo ga smeškom na usnama. Na tvoje uho lepi se trag svilenog poljupca. Nema svilenih buba oko nas. To se samo mi u jednu čahuru svijamo kao blizanci da podelimo kaplju vode s izvora. Ta kap klizi iz tvoj vrat. Ona gamiže porama da udahne miris kože, da sebe u jednoj duši oživljava. Mi nismo biće, mi nismo bića, mi smo tek titranje vrelog vazduha oko nas. Jezikom lapćem tiho kao na vrućini žedan pas. Bezglasna žudnja spušta se niz nedra, jer tu si i dišeš kao da će balon pući svaki čas. A sve se to na koži dešava, dok koža ludija reč ne progovara, sluteći da smo tu kao pošast, što tek će igru besnilo da zaigra, nežno grizući jedno drugog, poput prvorođenog deteta, kad sisu majke zaglaba. I gle, eto nas. Fascinirana sam tvojim rukama. Na tim dlanovima, među tim prstima, pleše čitava jedna istorija nastanka bića koje obožava. Kad ih milujem, to je kao da mazim i tešim sve one rane i bolove koji su deo tebe i nas. A onda, baš tu, na vrhovima prstiju, rađa se magična svetlost u nevidljivim suzama. Tu se istače tajanstvena tanana nežnost nad kojom strepim ustreptala, kao da bi mogla biti povređena već samim izvirivanjem na svetlo noći ili dana. Gajim bezmalo pobožnu bliskost s tvojim rukama. One me kad god plaše, te ruke muškarca pred kojim sam nemoćna. Znam da bih od takvog dodira mogla da se istopim na suncu, te da postajem meki vosak tebi podatan. Moram da dodirnem usnama ono mesto na kojem je jedna noć duga zanavek zapisana. Na tom mestu je istina koliko si mi potreban, koliko sam ti potrebna, koliko je sve ovo sudbina unapred nam znana, a predugo čekana. Tu je tihost čiju dubinu tek slutimo ti i ja, kao ispreplitani prsti dvaju šaka što se lako spoje u savršenstvo bivstvovanja. Zaboravi zauvek na postojanje drugih između nas. U ovoj šetnji kroz mrak nema tuđeg mišljenja, nema tela i obrisa, nema fotografija, adresa ili kojekakvih potpisa. Nepisano je mastilom ovo što se dešava. To su tvoje i moje ruke, to su tvoji prsti, moja svetinja. I tu sam ja da ih pomodrala od tuge ljubim. A sad spustite ruke junačke na nedra što se pred tobom ko pred Bogom stidno ugibaju. I ne moraš ništa više učiniti. Pusti ih da te nebesima provozaju kao dečaka što je prvi put uzjehao vranca i niz polje se sjurio s vetrom u kosi, da ga sam vetar času rođenja nosi. Tu sam ja,
kao zrno graha u plućima usplahirenog dečaka. Tek jutro podarit će ti miran